Pre naredne gošće, otvaramo novu temu o zdravom načinu ishrane, ali i govorimo o tome koliko se zapravo javne ličnosti vode zdravim načinom ishrane. Ni loše vremenske prilike nisu sprečile brojne javne ličnosti da podrže poznatu nutricionistkinju Anu Petrović. Njen saldo do sadašnjeg učinka glasio bi 12 godina rada i nutricionistički program kroz koji je prošlo više od 10.000 ljudi. Po njenim planovima ishrane, mnoge poznate ličnosti su svoju liniju dovele do savršenstva. Kod Ane Petrović pravila se moraju znati. Red, rad i disciplina su ono što se vezuje za njeno ime. Izgovora, kažu, nema, a ona nam u svojoj prvoj knjizi pod nazivom Ključ zdravlja otkriva sve tajne koje godinama unazad mnogi pokušavaju da otkriju. Knjiga Ključ zdravlja premijerno je predstavljena u Beogradu, a vi upravo gledate i kadrove sa promocije. Da čujemo i šta je Ana izjavila našoj ekipi. Kako bi želeli. Ja, zaista je jako nekako neprijatno kada pričate o sebi i kako vi to radite. Ja uvek volim da rezultati govore o tome. Ja verujem da ne bih 12 godina trajala, da ne bismo napravili ovaj ključ zdravlja, da je to baš tako. Jer mnogi ljudi kada kažu da su možda, da sam rigorozna ili zahtevna, verujte mi da je to za njihovo dobro. Ja zaista jesam striktna, tražim disciplinu, jer verujte mi, male oscilacije, mala rotacija ili promjena u jelovniku koji je individualan, ne daje te rezultate. I naravno, kada neko dođe, uvek želi najbolji rezultat za najkraći vremenski period, ako može da jede sve, a da smrša. To je zaista teško, posebno ako imamo neke medicinske dijete, gde zaista je zahtevno da svi rezultati krvne slike budu kako treba, da dovedemo stanje u ravnotežu ako neko koristi neku terapiju, zato što jako često može doći do kontraindikacije hrane i lekova. Tako da zaista moramo brinuti o svemu. Pevačica Milica Todorović, kao i sve žene, oscilira u kilaži, ali onog trenutka kada odluči da se odrekne testa i slatkiša, tada zove Anu i počinje proces mršavljenja. Milicu smo pitali šta je podstiče da probuši kašiku. Ja kad se zaljubim, onda mogu sve. Mogu da poletim. Kod mene je to periodično. Znači, imam period kad želim da jedem, ja prosto kažem, Ani, ja sad želim da jedem i želim da sugujem. E onda kad sam ono psihički spremna, onda je pozovem i kažem, Ana, e sad možemo da radimo. Tako da ne može ništa na silu.
ali svakako da mora da postoji neki balans, ali pošto se ja bavim tim poslom kojim se bavim, tu balansa teško da može da se nađe. Meni je zamršavljanje najpotrebnije vreme za sebe. Znači, kad je bila korona, kad su svi bili zatvoreni, svi su jeli, a šta radila Mica? Mica je mršavila. Jer sam bila u Kruševcu kod svoje, bila sam kod mame, imala sam Anine recepte, mama mi je spremala, meni je bilo super. Tako da sam, to je bio onaj period kad sam bila malo bucki, nije bilo strašno, ali eto. Milica je za 2 meseca uspela da izgubi 15 kilograma i ostvari svoj cilj. Mi smo pitali naše javne ličnosti koliko su oni izgubili kilograma i za koliko vremena trajanja režima Ane Petrović. Za 2,5 meseca najstrožeg vojničkog pridržavanja sam skinula 12 kilograma. Od kako sam se porodila? Sigurno 5-6 puta, ako ne i više. Ja sam imala jako veliku volju, jer kao što znate, mlada sam se porodila i 23 kilograma sam imala više kada sam se porodila posle par dana. Tako da sam odmah pozvala Anu i bila sam na ishrani, napravila je naravno posebnu ishranu za dojenje u tom trenutku, jer sam ja i dojila pa je morala da prilagodi. Tako da sam posle 3-4 meseca imala manju kilažu nego pre trudnoći. Pevačica Aleksandra Prijović je nakon porođaja bila na dijeti koja je bila prilagođena njenoj ulozi majke i procesu dojenja. S obzirom na to da mnoge žene nakon trudnoće vode borbu sa viškom kilograma, upitali smo je koji bi ona savet dala svim mladim mamama koje pokušavaju da izgube kilograme i dovedu svoju liniju u stanje pre trudnoće. Dok sam bila trudna nisam toliko pazila i u poslednja 3 meseca trudnoće sam se drastično gojila zato što sam imala stalno gorušicu i jela sam testo jer sam mislila da će mi biti lakše, ali sam se samo sve više gojila. Tako da posle porođaja, ja kažem, naravno dete mi je bilo na prvom mestu da sve to prođe kako treba, da se njemu posvetim, a posle kada sam počela da razmišljam kako uskoro treba da se vratim svom poslu, rekla sam moraš da se središ i jer prosto nekako mislim da kao mlada majka, kao mlada žena treba da pazim na svoju kilažu, da lepo izgledam, jer da se ne bavim ovim poslom svakako. Ishrana ne ide bez treninga. Dobar izbor namirnica i način na koji se one spremaju važan su deo održavanja telesnog zdravlja, ali uz to nezaobilazna je i fizička aktivnost. Pitali smo Aleksandru da li ona uspeva da uskladi posao, porodicu i trening. Trenirala sam pre ove letnje turneje stalno i kako je, u stvari malo pre leta, dok sam snimala spotove, već nisam mogla da odlazim često na trening i onda sam naravno i prestala i sada planiram da se vratim, ali ću se potruditi što pre. Ishrana i trening dva su saveznika kako dobre linije, tako i zdravlja. Ključ zdravlja je ključ uspeha, a davno su još stari Grci rekli ono smo što jedemo.